Samo sam hteo da vam nađe nešto jako fino. Što želite? Zašto kasniš, majmune jedan? Šta može da bude gore od ovog? Ljudi, nisam znao da imamo TV ili šta god da je ovo. Možda kradu? Idem ja. Ako hoćeš da znaš zašto smo mi ovde smo da bi vam rekli jednu igricu. U ovoj igrici se radi o glasovima, ko ima najviše glasova za eliminacijom pada u lavu ili vodu. Onaj ko ima najviše za skretanje, ono kreće ili vam se skine. Crta glasi. Please. Ja bi rado igrao. Jesi vidio da li onaj TV i šta god da je ono kradu? Oni ne kradu. Sada ću ti objasnim što oni rade. U ovoj igrici se radi o glasovima, ko ima najviše glasova za eliminacijom pada u lavu ili vodu. Onaj ko ima najviše za skretanje, ono kreće ili vam se skine. Crta glasi. Please. Dame i gospodo, dobrodošli u KZO. Za podsjetak neko mora da odabere po jedan lika, taj jedan izabrani lik će odabrati još dva lika, onda ta trojica moraju da bace 3 loptice u visinu, onda ćete 3 loptice da padnu na 3 lika koja će da rade. Izazov jeste li razumeli? Jesmo! Hajde da počnemo. Ja ću odabrati vatreno. Pa ja ću odabrati balon i sad. Vatreni je izabrao balon i sad. Balonova lopta, moja lopta, satova lopta. Vatreni balon i sad bacajte. Kameni. Oblak. Bob. Imamo samo 2 igrača bez boba. Vas izazov je da prebijete ovu džunglu. 3. 2. Sada. Vaš. A nije ovo dosadno. Upravo sam. Nećeš pobediti. Vidi. Ups. Vidi. Ti si ova mala tačka koja je mnogo blizu starta. Dok ja blizu cilju. Niko nije iza mene, tako da mogu da letim sporo. Pa ovo neće moći ove noći. Izgleda da imamo pobednika. Super, zakasnio sam. Ako želiš da epizoda traju duže, onda glasaj.